Ne, ne veruj, ne veruj, kad ti... Na njihovih koncertih ljudje prepevajo z njimi, se smejijo, jokajo, priča smo bili celo zaroki, mi v smehu pove Zoran Dašič, avtor vseh pesmi beograjske skupine Legende, ki so prav legendarno zauzele oder na drugem večeru festivala Okarina. Tekstovi su kod nas jako bitni, ja piše svoj život. Evo, sve što smo ovim ljubavnim pjesama pogotovo, ja sam sve to preživio. Tako da jednostavno uspio sam da iskoristim sve one propuste koje sam imao kao mlađi. Meni inače devojke nisu mnogo volile kad sam bio mlad. Zato su moje pesme tužne. Da sam imao uspeha, bilo bi sve poskočice. Polke, poskočice. Ovako ima puno balada, mislim, ono, šalim se ja malo, mislim, ali to je to. Mislim, svako od nas je imao određene trenutke, te emotivne rastanke sa devojkom, sa mladićem. Imao si, ne znam, padove, uspone. Svi mi žalimo za mladošću, što tako brzo prođe mladost. Kroz svoj život, kroz mladost se ostale stvari i bukvalno opisujem neke događaje koje se ispostavilo da mi imamo svi vrlo slične živote. I mnogi se prepoznaju. U meni zvone damari, ko teška zvona svečarska, kao da traži pobunu, sputana duša večarska, samo ne traži izgovor. To je poezija, praktično to što mi radimo, to je zvanično poezija, čim sam ja zvanično književnik i imam te neke, zovu me sve na vreme, održanje književnika, neke tribine pesničke, pa ja tu gostim gde ja to čitam svoje pesme, mislim. Sad, znači treba razumeti te balade, pogotovo, sad žao mi kao neće dobro razumeti to sve to, ali tu je u stvari neka najjača vrednost, tako barem kažu. To je poezija, ki se ne bere, temveč poje. Vse skupaj se je začelo pred 31 leti kot hobi. Smo se skupili onako i eto, pokušali da napravimo nešto. Imali smo veliku pomoć Bore Čorbe u početku, sa kojim sam ja sarađivao isto sa Riben Čorbom, jedno kratko vreme i tako da mi smo kumovi privatno i on mi tu pomogao dosta u početku. To je izraslo iz jednog hobija, iz jedne igre, da kažem, malo u jednu jako ozbiljnu priču. Ob tem pa je zanimivo še nekaj. Njihove glasbe ne moremo opredeliti. Ne gre za rock'n'roll, niti za pop. Gre za mešanico vsega lepega, vsega, kar ljubijo. Mi imamo 2-3 priče u jednoj priči. Imamo jedan deo gde su baš kao narodnjaci, ali oni fini, stari narodnjaci. Imamo pop balade, jednostavno, imamo neki treći izraz gde su duhovne pesme, mislim, i to radimo čak. Mislim, eksperimentišemo u raznim tim sferama. In s tem še dodatno dokazujejo, da meja v glasbi ni. Kad pitaju šta bi svirata, ne znam. Mislim, sviramo muziku koju volimo, muziku grupe Legende. Ja sam od svih pravaca sam uzimao ono što je lepo. Malo iz rock'n'rolla, malo pesama, malo iz pop muzike, malo iz narodnjaka, malo iz starogradskih tih pesama, malo zvonkog, mislim, taj nekog melosa u nekim pesama, malo ovoga, malo onoga i napravili smo nešto da bude onako. Pa kako se kome svidi. Mislim, stvar je ukusa, neko to voli, neko ne voli, mislim, mi to ne možemo, ali ne može niko da nam kaže da smo loši. To je ono interesantno, nama nikad niko nije rekao, ovi koji nas ne vole, nisu rekao to je bez veze, to je loše, nego samo tu muziku ne slušamo, to je okej, svaka čast, ali to ne slušamo. Odlično, super, ni Rolling Stones se ne slušaju svi, mislim. Njihov uspeh je zaradi posebnosti njihove glasbe še toliko bolj presenetljiv. Mi smo zaista napravili jedan užasno veliki uspeh, obzirom da sviramo muziku koja nikad nije bila in. Ovdje ti je rock'n'roll, ovdje su ovi narodnjaci, oni divlji narodnjaci koje vole, vidim sve više i ovdje i u Hrvatskoj svuda, koji ja ne mogu da slušam. Užas. Ali eto, nažalost, oni su jako popularni svuda. Ili sam rock'n'roll, a ovo je muzika koja je neka između, neka alternativa. Što bi se reklo, a može i ovako. Evo ti rock'n'roll, evo ti narodnjaci, a može i ovo. Uz normalno klasičnu muziku koja je uvek po strani, koja je znači to. I samim tim, znači, kad si ti u kategoriju, a može i ovo, to automatski znači da nema tu neki veliki populizam, ali mi smo to demantovali. Mislim, mi gde god sviramo, a nama je svuda bilo prepono, bar do sada. Što je opet jedan čudan fenomen koji ni ja ne mogu da objasnim, ali mi je drago. Srećan sam zbog toga.
skupaj ustvarjajo že več kot 30 letja. V tem času so izdali 19 studijskih albumov in kar 58krat do zadnjega napolnili beograjsko dvorano Sava Center, kjer so leta 1995 začeli svojo prvo turnejo. A beograjske legende kljub zavidanja dolgi in uspešni karieri ostajajo mladostni in polni energije. Mi prvo volimo to što radimo, svi. Drago nam je da smo u cijeloj toj priči i to nas održava. Mislim, što nije baš čest slučaj na estradi. Druga stvar je što tu energiju zaista, ja ne znam, ja o tome ne razmišljam uopšte. Ja imam jedan sukob strašan u sebi, jer ovdje imam 25 godina, a ovdje imam 63 i dođe stalno do nekog... Nastopali so po celem svetu in do danes izvedli več kot 1300 koncertov. Eto, prvi put smo ovdje posle 30 godina. Svirali smo jedan put samo u Sloveniji, u Ljubljani pre nekih 10 godina, tako ima sigurno. Ljubiša Samardžić je imao premijeru filma u Koloseju u Ljubljani. Jesen stiže Dunja moja film. Ja sam radio muziku za taj film. Pa smo onda mi tamo i Ljubiša je nas na premijeru ovdje, pa smo mi svirali pred film kao malo to. Ima pesma godinama, s time se film i završava. I serija posle koja je bila televizijska, tako da imali smo to iskustvo u Ljubljani. Ja sam očekivao kako nas je publika jako lepo prihvatila, da ćemo stalno da dolazimo ovdje, ali se niko više nije javio. Tako to biva u životu, mislim, obično kad loše prođeš, onda te niko i ne zove normalno, a kad bude onako fenomenalno, kao super, vi ste strašni, mislim, a niko ne zove posle, kažeš nešto tu ne štima. A vse do danes, ko so stopili na oder festivala Okarina in svojimi besedili ter magično, celo nekoliko eksotično izvedbo le-teh navdušili. Mi smo u Americi svirali nekim koncertnim salama, recimo u Clevelandskoj filharmoniji zgrade, gdje su bili svi Amerikanci. Naših nije bilo 10-20% publike. Ali mi smo imali 4 bisa, to je bila ovacije stojeće, mislim, aplauzi. Ja sam to protumačio kao jednu egzotiku. Kao kad mi gledamo samo kineski nacionalni teatar, kad dođe i mi to ne razumemo sve, ali interesantno, novo, onaj ko voli muziku, recimo, njemu to meni prvo, ja jako volim da slušam muzike sa svih mogućih prostora. Jer voliš muziku i dobiš nešto novo, interesantno, tako računat će mi večeras da pružimo nešto novo i interesantno, pa ako vam se svidi, super, ako ne, preživjet ćete to. Dašič mi je med drugim zaupal tudi anegdoto, ki se mu je pripetila prvi večer ob prihodu na Bled. I onda u restoranu gdje sam bio domaćin, kaže, nikad nije čuo za nas. Mislim, čuje sad ovako, ali ne zna ko sam mi. Ono je samo rekao, ok, ali si čuo za Halida Bešlića? Kaže, pa svi znamo ko je on. A znaš za njegovu pesmu Tamburaši? Da, to sam ja napisao. To je moja pesma koju smo mi sa njim snimili, ja sam ga pozvao kao gost. Eto to. Znači, pokušavamo polako, imamo neke te izlete, pa malo sa nekima od tih radimo koji su komercijalni, koji su čisto to da se malo raširi ta priča. Ob tem pa ostajajo zvesti sami sebi, z vsem srcem predani glasbi. Skromni, čeprav njihovo ime legende ni nič kaj skromno. Ja sam nekad bio rocker muzičar i to dosta jak. Svirao sam sa nekim vašim čak kolegama odavde iz Slovenije, starije generacija, čuveni rockeri i tako dalje. I onda ja sam imao neki kao pseudonim i sam snimao za mnoge ploče, jer sam bio jedan od dobrih gitarista, mislimo. Pa su me kao Daša Legenda zvali. Onda kad smo napravili grupu, onda nismo imali ime. Šta ćemo, kako ćemo, onda je Bora Čorba. Kao me legenda, kao pa legenda ste, što ti si legenda, mislim. I kao ono ha, mislim, kao anegdote, kao šal. I onda sam kapirao, resta zvuči malo pretencijozno, malo možda prepotentno. Ali ako se prihvati s druge strane, pa zašto idoli? Šta fali idolima? Ko pita ko su idoli? Dakle, ima tih imena. Ime se je prijelo in na Blejskem gradu smo lahko poslušali ene in edine beograjske legende. Nekateri so njihove pesmi poznali in peli skupaj z njimi. Videla sem, da ste pjevali, kako vam je bilo? Bilo nam je odlično. Ekstra. Mnogo lepo. Lep odmor. Mnogo lep odmor. Spet za druge je bila to povsem nova izkušnja. It was kapai, which means very good. Very good. Kapai, very good. Yeah, it means very good in Māori in New Zealand. But so it was a great cultural experience. I mean, we couldn't understand the language, but
we could also understand the culture, and the cultural experience was very special for us. So, you know, I really enjoyed it. A na koncu lahko rečemo le, da bi bilo prav, da se legende po takšnem večeru še vrnejo na slovenske odre.